Biti protivi polako osvajaju regiju. Njihov drugi album Lešnici divlji 2 na listama najboljih izdanja. U subotu nastupaju u Kulturnom centru Grad. Posle toga još jedan exit. O tome više razgovaram sa Unom Gašić. Dobro jutro. Dobrodošli. Hvala na pozivu, hvala. Hoćeš da nam predstaviš? Benda. Članovi benda i saradnici Dušan Petrović, njega znate sigurno, Sergio Launč, Ernest Žanović za bubnjevima, Dejan Toškov, bas gitarista i Dragan Knežević. Kako je raditi s momcima? Pa divno, da. Divno. Baš slušaju ima, divni su, mnogo energije, dobro i eto. Baš odlično. Dakle, najavljamo koncert prvo u Kulturnom centru Grad. Da, to je 7.7. znači sada je subota. Posle utakmice, pošto jako budu produžeci, možemo da sredimo se gleda u KC Gradu utakmica, tako da eto. Odlično, odlična informacija. Ako bude u Bašti, biće super, ako ne, selimo se u taj njihov prostor, super, ja volim KC Grad, intiman prostor, ljudi se mnogo opuste i eto. Dakle, vama ne smeta da će biti kiša ili neće, imate obe varijante, ali tako? Da. 7.7. šta se sprema za exit? Za exit je sprema malo energičniji repertoar, malo brže pesme, jer vidimo da publika, kako dosta sviramo, baš bolje reaguje na brže pesme, tako smo prilagodili malo repertoar sa bržim pesmom. Dobro, pripremi treći? Treći album, jeste, neke pesme su već na YouTube kanalu. Mogu da se pogledaju kao spotovi, kao video live. Ja jako volim te video live-ove, da se muzika prezentuje preko sessiona, manje preko spotova. Dobro, inače, ko piše tekstove? Ja pišem tekstove, muziku radimo zajedno nekad. Različni su sistemi, ono baš. Sad sa bendom uglavnom. Da, da, da. Inspiracija? Inspiracija, pa moj život, privatni, uglavnom su ljubavni tekstovi, tako da, eto. Da, dobro, ti se desilo da ti neko nešto prepravlja u tekstovima? Ne, ne, to. To se ne dešava, da. Potpuni autor, jel da? E šta slušamo ovog Ivu? Slušamo Pola 10, najnovu pesmu, Pola 10, Biti protiv. Pola 10, dobro, to će biti za pola sata, otprilike, taman, eto. E, pa super, hvala. Izvoli, Una, evo možeš da se priključiš ti svojim momcima, a vi ste gledali jutarnji program, hvala što ste proveli i ovo jutro uz nas i želim vam prijatan dan. Evo, biti po tebi.